Ovdje imam 2 kg breskvi i prvo ću ih oprati. Oprala sam breskve i sada ću izvaditi košticu. Evo ovako. I tako ćemo odraditi sve breskve. Očišćene breskve samleću u blenderu. Izblendirane breskve sipam u šerpu. Postupak ponovite dok ne sameljete svu količinu. Samlila sam breskve i zatim dodajem 2 litre vode u ovaj sok. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada sok proključa kuvaću 15 minuta. I tokom kuvanja stvara se pena koju ćemo skidati. Evo, skinula sam penu i tokom kuvanja više se ne stvara i nakon 15 minuta kuvanja vreme je da dodamo sok od 2 limuna. Ovo je moment kada možete zasladiti sok. Ja ću zasladiti sa prirodnim zaslađivačem stevijom. Dodat ću 1 supenu kašiku. Promešat ću i kuvati još 5 minuta. Flaše sam sterilisala u rerni 30 minuta na 100 stepeni, a poklopce u proključaloj vodi. I sad ćemo sipati sok u flaše. I flašu odmah zatvaramo. I tako punimo sve redom. I evo ovako pripremljen sok ostavite postepeno da se ohladi i čuvate na tamnom mestu do upotrebe. Ovako pripremljen može trajati do godinu dana. Pa ako vam se dopada ovaj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam 5 kg višanja i prvo ću ih dobro oprati. Dobro sam oprala 5 kg višanja i sa sve košticama i peteljkama stavljam ih u šerpu. Ako nemate dovoljno veliku šerpu, podelite ovako kao i ja u 2 šerpe. U svaku šerpu dodajem po litar vode. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 5 minuta. Višnje smo kuvali 5 minuta i sklanjamo ih sa vatre. Višnje ostavljamo da se potpuno ohlade. Ohlađene višnje sipam u cediljku i rukom ću istisnuti sav sok. Ovako procedite i koristite rukavice da ne biste ofarbali ruke.
Kada smo procedili sok, peteljke i koštice bacamo sa strane i nastavljamo dalje da cedimo svu ostalu količinu. Evo, iscedila sam višnje i sada ću dodatno procediti sok. I ovako ćemo u drugu šerpu kroz sito procediti dodatno. Dobila sam 4,5 litara soka od 5 kg višanja i 2 litre vode koje sam dodala. I sada dodajem 4 kg šećera, pošto na litar soka ide kilo šećera jer pravimo sirup. Promešat ću da se istopi šećer. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada sok proključa kuvaću 5 minuta. I povremeno ovako mešajte. I evo kad je sok proključao, skidamo penu i kada skinemo penu kuvaćemo 5 minuta. Pripremila sam čiste i sterilisane flaše koje sam sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta i čepove u proključaloj vodi 10 minuta. I sada ovako vreo sok sipamo u flaše. I odmah zatvaram. I nastavljamo dalje da punimo. I ovako pripremljen sok ostavite da se postepeno ohladi, nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!